I poštovani ljudi, ovdje svako prvi danas igramo na svet dinosaurusa, ponovo. Ako vidite, zašto ima jedan super event koji sam ja skoro prešao. Radim sada malo questove i pošto imam 94 ova, mogu da izlegnem ovog, kako se zove već, zaboravio sam mu ime. Ajde. Evo, da ga speed upam. I onda možemo da pobedimo taj event gdje su ogromne šanse da dobijemo legendarni. Ali, ja hoću njega da upgradeam. Ljudi, vidite, već imam jednog. Ja ću naravno ga upgradeam. Ok, 9. level sasvim dovoljno. Odemo u betu, kao i svaki put, i event. Ja sam već jednom povedio, tako da ajmo i drugi put. Isto ćemo koni, samo smo mi puno jači. Ja nemam, ja mislim da sam ovo dobio iz nekog eventa, valjda. Da, danas je još, da. Hoću prvo, slavajte se na Viljankom. Kanal, za moj jedan dojam je drugi, za moj jedan. Da li, a neću još da idem sve ovo tako. Ik je gotovo, sljedeći put ako me napadne na to što. Šta ko se. Boji se. Boji se me napadne, neću vam kura idem. Oh my god, ovdje me dobro zezno, ali da imam ovog, dva hita rip, ali uzem dva, da sam sve iskoristio, nema odbran, tako da kaka. Ja sam još stavio tri u odbran, tako da me ne može povediti, yes. On ima super rare, a imam rare, nije fair. Tu! Pobjedit ću ljudi. Da li je to što? Jeste bre! Daj, subajte se na Viljankom kanal. On ima 230 sabova. Naprobamo do 250. Naravno neću mene reklamirati. Oh, yes! Malo se zabagovalo, ali nema veze. Ja se ne ljutim. Ja se uopšte ne ljutim. Jeste da nisam dobio legendary, ali i ovo je za mene dobro. Vredjelo je. Imam se još jedno super rare. To će mi toliko pomoći. Pošto, a bio bih više sjećan da sam dobio još jednog istog super rare. Puno bih pukao, onaj prsa od sreće. Ljudi, vidite ga ovog baga. Stavim, dešla je, sad se očitalo. Yes! Ne bi bio malo više srećeno da bismo dobili legendarnu, ali nema veze. Ljudi, ovdje sam stavio ovo da mi se pravi. Imaćemo još puno mjesta. Pa imamo mi da radimo sa neke questove. A, to hoćeš. Malo je skupo. Oj, ja 8 sati. Dobro, dobro. Želi još hoće. Čekaj, što? Ne, sad moram ovo. Ajde, njega. Aj, ja ovo će malo dugo, on će dugo, a sada je, ali sada je tu.
da sam bolen, ti neko godina da ne bolim. Godini sad najviše trebaju protiv T-rexa. Nekako imam. Onda njega već imam. Da, imam. I kada će on biti dovoljno jak da pobedi sve. Dobro. Još malo pa, da vam pokažem, vidiš ovdje možemo da dobijem jako dobre stvari. Ja vidim, 100% dobijem jako super, jer tako da, ono, bit će jako zabavno. Ljudi, odgledajte moj, onaj, pa sam se gleda. Amo jedan borbu prvo. Ajde, ovdje. Ako mi uđe. Da, moj Instagram. Ovo je moj Instagram, pošto, ono, nisam mogla da nađem kao neku dužu muziku. Znači, možda da, možda će mi taj intro biti manji za 5 sekundi. Nego traje muzika i sve. Ima legendary. Rip ja. Ako ovo pobedim, svaka meni čast. Dobra, ljudi. Obraze oni, ljudi, moće me uništiti. Ljudi, ako se pitate zašto, ću sad, da završim epizodu. Ako se pitate zašto, pošto danas imam baš puno obaveza, ajde ovo. Moje zgleda. I, te to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like. Ćao!